Mene zovu party manijak. Trenutno sam 23. put na Exitu. Kako bih ja to rekla? Nisam bila samo 2020. kada je bila korona. Recimo. Ne mogu da izdvojim godinu, pošto su sve godine bile fantastične, svaka je za sebe. Ima svoju priču, ima svoj neki trend, tako da ne mogu da izdvojim. Svake godine imam po nešto što me oduševilo. Loko, Masivotek, kada sam u blatu džuskala, to, Billy Idol. To je baš ono što nas verovatno pokreće ovdje. Idemo da se družimo, da džuskamo, da pevamo, da slušamo strano, zabavno. Smo ranijih godina išli ono da se zezamo, provod, razano, da svi smo išli radi druženja. Sada idemo da slušamo bendove, muziku koju volimo, pratimo trendove, komercijalu, techno, rock, pop, hip-hop, reggae. Rekli bi da slušam svašta. Družite se ljudi, to je to, slušajte dobru muziku.